O da, obožavam jagode u čokoladi. Roxy, moja čokolada je mnogo bolja. Ja sam već blizu. Jel da? Roza čokolada je najbolja? I ja se neću predati. O, čini se da će biti super izazov. Čokoladna fontana, roza devojka protiv crne devojke. Wow, kakva lepa torta. Hoću da probam. Prelepo. A sada moram da je umočim u čokoladnu fontanu. Jau, torta je prevelika, a čokoladna fontana je mala. O, tačno. Treba mi tobogan. Sa njim ću moći da prelijem čokoladu iz čokoladne fontane na tortu. Samo pogledajte kakav cool tobogan. Ja bih se i sama na njemu spuštala. O, da. Ova čokolada je divna. Pogledajte kako lepo curi po torti. A sada treba okrenuti tortu. Odlično. Hoću da cela torta bude prekrivena čokoladom. I dodat ću još žele medvediće. Oni sigurno neće biti suvišni na mojoj torti. O, da. Ovo je ekstra. Želim da cela moja torta bude u žele medama. Jedva čekam da je probam. Uzet ću pače i probati ga. Wow, to je nevjerovatno. Nancyna torta je super, ali ja sam nešto smislila. Jednostavno ću navući tortu na čokoladnu fontanu. O, kako lepo teče roza čokolada preko moje torte. Baš slatko. Jedva čekam da je probam. Uzet ću kašiku i uraditi to. O, da, ovo je divno. Ipak je roza čokolada najbolja. Ne, grešiš. I moja čokolada je super. Ja ću prva skinuti poklopac. Jedva čekam da saznam šta će tamo biti. O, Mentos? Ha, pa ništa posebno. To je dosadno. A šta ti imaš? Ma daj, Mentos, to je super. Što? O ne, kod mene je crvena paprika. O ne, ovo je jako ljuto. A, plašim se. Dobro. Probat ću je sa čokoladom. Možda sa čokoladom neće biti tako ljuto. Okej, srećno. O ne, a, to je previše ljuto. A, Nancy, a da li izbacujem vatru? A, ne želim više. Sad ću probati svoj Mentos. Došla mi ideja. Mogu nabosti sve Mentos bombone na štapić. A sad ću ih umočiti u čokoladu. O, da. Ovako sigurno neću zaprljati ruke. Kakav je ukus? O, kako osvežava. Cool. Ne želim još. Sad imam ledeni dah od ovog Mentosa. Čak me zanima koliko će mi biti hladno ako pojedem sve Mentosa odjednom. Wow. A, smrzavam se. Jau, Nancy, šta ti je? Smrzla si se? Nancy, spasit ću te. Samo treba da pojedem ljutu papriku. Idemo. Joj, kako ljuto. A, nadam se da će to pomoći Nancy. O, kako toplo. Ponovo osjećam ruke. Baš ti hvala, Roxy. Ovo je bilo vruće, ali uspeli smo. Šta je ovo? Luk? Kakva noćna mora? Nancy, a šta ti imaš? Ja sigurno imam nešto mnogo bolje. O, da. To su mini manšmelove. O, izgledaju preslatko. O, imam ideju. Stavit ću sve manšmelove u šolju. O, kako su mekane. I ukusne. Odlično. A sad ću nasuti u šolju čokoladu. O, da. Ovo izgleda baš dobro. A sada treba da stavim šolju u mikrotalasnu. Otvaram, ubacujem i čekam. Jao, kad će moje jelo biti spremno? Ajde, već sam gladna. A, šta je ovo? Ne, ne, ne spavam. O, super. Moje piće je gotovo. Jao,
Izgleda cool. Da probam. A zašto sam ja dobila luk? A zašto mi se ovo dešava? Ja moram ga probati. Sad ću umočiti luk u roze čokoladu. Nadam se da će to pomoći. Fuj, ne, to je gadno. Jao, odvratno. O ne, podrigu mi se, a ne mogu da trpim. Ah, odvratno. Ustima kao da se pokvarilo sta lukova. Jao, šta to smrdi? Odvratno, gušim se. O, stavit ću manšmelo u nos, to će me spasiti. O, da, uspelo je. Sada mogu nastaviti da pijem svoju toplu čokoladu. Jao, završila sam. O ne, nije mi dobro, a moram popiti čokoladu. O da, tako je mnogo bolje. I a gde je čokolada? Jesam li sve popila? Pa dobro, to je bilo ukusno. Hajde da podignemo poklopce zajedno. O, krofne, tako su lepe. Ja imam krofne. Fantastične su. Jedva čekam da ih pojedem. I zašto ne bih sada to uradila? Ali prvo treba umočiti krofnu u čokoladu. Wow, prelepo. Da, i ja ću da uradim tako. Sa čokoladom sve uvek postaje ukusnije. Dakle, ja sam završila. Ja? Tako su slatke roze. Super. Ali sigurno im nešto nedostaje. O, uzet ću malo roze čokolade u špric. I ja sam to uradila. I hajde sad da se zamenimo. Da, slažem se. Ovako će biti mnogo bolje. I možemo još dodati konfete. Nancy, hajde, pali. Da, hajde. O, da, to je baš zabavno. Wow, naše krofne su neverovatne. Jedva čekam da probam. Wow. O, da, ovo je nerealno. Ja sam oduševljena. Sad ću i ja probati. O, da, upravo si, to je divno. A, znaš, Roxy, tvoja čokolada nije loša. Hvala svima na gledanju. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video i zapratite naš kanal. Obavezno ga šerujte sa prijateljima. A vidimo se uskoro. Ćao, čao!